Iako zvaničnici Republike Srbije tvrde da će parlamentarni izbori biti održani i na teritoriji Kosova, iz OEBS-a kažu da zvanični zahtev koji treba da uputi Republička izborna komisija još uvek nije stigao. Do sada nismo dobili nikakav zahtev. Moguće je da je poslat, ali do pre nekoliko sati situacija tako da nismo dobili zahtev nikakav još uvek. Pa mi smo više puta rekli da smo spremni da pomognemo u procesu, da ukoliko se uputi zahtev i u skladu sa modalitetima koji budu dogovoreni, spremni smo da pomognemo. Gradonačelnik Gračanice Vladeta Kostić smatra da ne postoje prepreke za održavanje parlamentarnih izbora na Kosovu. Kostić ističe da će ovi izbori samo potvrditi legitimitet sadašnje vlasti i da će osnažiti nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Onako kako sada stvari stoje, najvjerojatnije da, ili sam sasvim siguran u stvari, da će izbori biti održani i na ovim prostorima. Izbori 2012. i 2014. godine su takođe organizovani. Glavni organizator, odnosno pod kapom OSCE-a, izbori su održani i 2012. i 2014. Ne vidim razloga zašto to ne može da bude i ove 2016. godine. Sasvim sam siguran da će u organizaciji OSCE-a ovi izbori biti sprovedeni, dakle, i na teritoriji Kosova. Predstavnik Socijalističke partije Srbije Saša Morača se slaže da će vanredni izbori uticati na dalji tok briselskog dijaloga. Ja očekujem da će SPS participirati u toj vladi i doneće se jedan zaključak, jedna nova politika ili sa starim članovima, ali u svakom slučaju to će imati uticaj na dijalog Prištine i Beograda. Predstavnici političkih partija na Kosovu ističu da su spremni za predizbornu kampanju. Što se Srpske napredne stranke tiče, ići će onako kako je dogovorena i u centrali same stranke. Mi već imamo iskustva, ponavljam, iz 2012. i 2014. godine. Tada nije bilo apsolutno niti jednog problema i u samoj kampanji i u samom danu, dakle, održavanja samih izbora, tako da ćemo se mi držati tog proverenog recepta. S obzirom da smo, plediramo da smo vrlo državotvorna partija, da imamo odličnu mrežu, da smo prepoznatljivi bili i u vladi Republike Srbije i na terenu, imamo dosta nekih rezultata i nadam se da će ne samo naši članovi i simpatizeri, nego i birači koji su ostali neopredeljeni prepoznati naš rad. Na teritoriji opštine Priština ima ukupno 11.500 glasača. Skupština grada je nedavno obavestila građane da mogu proveriti da li su upisani u birački spisak i da ukoliko postoji neka nepravilnost mogu to ispraviti u Skupštini grada.